Uvaženi poslanici, ja bih se samo ukratko na dve stvari koje smo imali priliku da čujemo osvrnuo. Jedno je vezano za strane direktne investicije. Ono što ste vi, gospodine Palma, rekli, mislim da je veoma važno za građane Srbije. Dakle, tokom ove godine, uprkos pandemiji koronavirusa, uprkos ogromnoj, najvećoj ekonomskoj krizi ikada, ni jedan jedini investitor koji je u prethodnom periodu doneo odluku da investira u Republiku Srbiju, da uloži svoj novac u našu zemlju, od te odluke nije odustao. I ono što imate prilike da vidite u ovom budžetu, dakle, mi smo čak i iznos podrške novca koji je vezan za podršku takvim investicijama za skoro 50% povećali u odnosu na 2019. godinu. A malo pre sam vam rekao da ćemo imati ove godine do kraja godine oko 2,3 milijarde evra investicija, stranih direktnih investicija u našu zemlju, što dovoljno govori i o atraktivnosti i o sigurnosti ulaganja. Na kraju krajeva, kada vidite da je jedna zemlja reagovala kao što je naša reagovala, da su plate sigurne, penzije sigurne, da sve svoje obaveze država isplaćuje u dan, naravno da onda postajete i atraktivniji za investicije, ili jednostavno ljudi kad investiraju svoj novac, svoj kapital, žele da budu sigurni. A ono što je veoma važno, kada ste pomenuli i Fiskalni savet, dakle, strategija našeg rasta u poslednjih par godina vezana je za investicije i vezana je za izvoz. Dakle, nikada više ne investiramo u kapitalne projekte kao što su autoputevi, rekonstrukcija železnica, izgradnja industrijskih parkova, dakle, priliv stranih direktnih investicija, koje pak za posledicu imaju i povećanje izvoza. Dakle, 100%, ajde neka kažem, ne mora 100%, ali najveći broj stranih investitora, ogromna većina, dolazi u Srbiju, gradi fabriku, ali ne interesuje ih samo domaće tržište. Interesuje ih da plasiraju svoje robe u celoj Evropi i šire. Zato su sporazumi o slobodnoj trgovini koje Republika Srbija ima veoma važni. Ali zato je, evo vam precizan podatak, dakle, od 2012. do 2019. Srbija je udvostručila iznos izvoza roba i usluga, 17,5 milijardi evra 2012. na 23,3 milijardi evra 2019. godine. Dakle, mi smo udvostručili izvoz. To znači da se naša privreda za toliko promenila. To znači da fabrike koje su ovde otvorene jesu konkurentne na svetskom tržištu. Imamo koje robe, imamo koje usluge da izvezemo. To je devizni priliv za našu zemlju, to je priliv u naš budžet, to je osnov za povećanje plata i penzija. To je jedina održiva, jedina prava ekonomska politika. Dakle, što veći broj fabrika koje su vezane za ulaganje u infrastrukturu, bolje autoputeve, sigurnije, bezbednije autoputeve, brže pruge, novi industrijski parkovi, samim tim imate kao posledicu nikada manju stopu nezaposlenosti u našoj zemlji. Podatak koji nisam rekao u svom uvodnom izlaganju, da vam sada ponovim, samo u trećem kvartalu ove godine nama je stopa nezaposlenosti niža nego u prvom kvartalu ove godine pre koronavirusa. Dakle, prava strategija koja je usmerena na izvoz i na investicije, i ako mi dozvolite samo, znam da sam prešao vreme izlaganja, malo pre nisam imao priliku da odgovorim poslanicima pre vas, gospodine Palma, nažalost nisu tu. Ono što je meni veoma važno da znaju je da je, a to sam pomenuo prošli put kada sam bio ovde u parlamentu, da je od Ministarstva za ljudska i manjinska prava konačno stigao zahtev za dodatna sredstva za Nacionalni savet nacionalnih manjina, i taj će zahtev biti odobren u iznosu od 20.756.000 dinara. To ćemo u četvrtak na narednoj sednici vladi i odobriti. Ono što uvaženi poslanik, koji sad trenutno nije tu, nije pomenuo, a voleo bi da građani Srbije to znaju, Vlada Republike Srbije je od 2018. godine opštinu Medveđa, Preševo i Bujanovac pomogla iz tekuće budžetske rezerve krajem godine, svake od tih pojedinačnih godina, sa ukupnim iznosom od 90 miliona dinara. Dakle, 2018. 40 miliona, 2019. 20 miliona, 2020. ove godine, krizne godine, za koje sam
čuo da država Srbija nije pomogla ništa sa 30 miliona dinara iz budžeta Republike Srbije za pomoć samo ovim trima opštinama. Takođe, ono što bih želeo da napomenem, a nije rečeno, u opštini Preševo u avgustu 2019. godine završena je rekonstrukcija osnovne škole Vuk Karadžić, rekonstrukcija gimnazije Skenderbeg. Do kraja 2020. godine, dakle do kraja ove godine, završit ćemo i rekonstrukciju osnovne škole Ibrahim Keljmendi. U Medveđi, Dom zdravlja Medveđa, rekonstrukcija biće gotova u januaru, bila je gotova tokom ove godine. Dakle, nije istina da postoji bila kakva diskriminacija ili da je bilo ko zaboravljen. Kad god možemo i gde god možemo, da li su to škole, domovi zdravlja ili direktna podrška budžetu, mi tu podršku i pružamo. Hvala još jedan put.